Nemci su u Požegi. Sigurno su već i prošli. Obavesti Boru. Dačo, smesta kući. Mama, imam zadatak. Ali Nemci samo što nisu naišli. Hajdemo, deco. Dačo! Dačo! Zatvaraj radnju, majstor Pero. Biće gusto. Sklanjaj se. Ma leba ti. Šta mi napriča? Ako zagusti, sklanjaj ti tvoga dedu. I onako nije ni za šta.